Epidemija koronavirusa nametnula je nova pravila ponašanja u školi od 1. septembra, a obavezno nošenje maske i fizička distanca od vršnjaka za decu može biti i stresno i traumatično. Iskustvo na to upozoravaju stručnjaci. Ističu da će važnu ulogu u prihvatanju i privikavanju mališana na novu realnost imati pristup roditelja, ali i učitelja. Šta je najvažnije, to ćemo saznati narednih nekoliko minuta od moje gošće Snežane Anđelić, psihoterapeuta. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Vraćaju se polako đaci u školske klupe. Nekako možda možemo reći da će biti lakše i reći i objasniti onim starijim generacijama. A šta je sa najmlađima, pogotovo onima koji sada kreću u prvi razred? Kako im objasniti te stvari? Znate, jako je teško maloj deci objasniti da ne mogu da reaguju impulsivno, jer to je u njihovoj prirodi. Oni se ponašaju onako kako njima dođe tog trenutka. Tako da će roditelji kao i učitelji morati vrlo da budu kreativni, da se kreativno adaptiraju na ovu celokupnu situaciju. Mi ne možemo da promenimo situaciju, ali možemo deci da pristupimo na način na koji će oni to razumeti. Naprimjer, kod dece prvi razred, kroz jednostavne priče, tipa kornjača ima oklop, to nju štiti, jež ima bodljenj, to ga štiti od opasnosti, a maska tebe štiti od virusa. Znači, bez velikih, dugih priča i molim roditelje, samo ne one priče, ako ne nosiš masku, razbolećeš se, umreće ti baka i deka, strahovi. To se još neće traume. Deca se u tim trenucima apsolutno gube, postaju opterećena tom maskom i ta maska postaje jedan neprijatelj koji znači donosi neku smrt. Pristupite kroz pričice na način na koji oni to mogu da razumeju i sa osmehom na licu pojednostaviti celu tu priču, ne dizati na taj nivo stresa i onda će i deca tome pristupiti na taj način. Kornjača ima oklop, ja imam masku, super. Za učitelje to znači takođe da moraju da budu kreativni, što znači da celu nedelju bi trebali da posvete tome. Vi ne možete da uđete u program kao da se ništa ne dešava. Dešava se. Ne možete da se ponašate kao da vam deca u razredu ne sedi sa maskama, kao da u dvorištu mogu slobodno da se igraju, jer to nije istina. A kako im u redu da im objasnimo da treba da nose maske? A kako mališanima, ne samo prvacima i da kažemo oni koji idu u drugi razred, nego i preškolcima objasniti da sad ako se dugo nisu vidjeli, ne može da zagrli prijateljicu, prijatelja, da budu jedno uz drugo? Kako im to pojasniti? To je jako teško i to može takođe kroz igru. Naprimer, jedna zanimljiva igra je šta je distanca. Kad vi detetu kažete drži distancu, to sam posmatrala u parku, on gleda šta? Šta je distanca, da. Znači, uzimite učitelji metar, napravite radionicu, virusi napadaju, koja je to distanca u kojoj smo bezbedni. Kroz igru pokažite to deci i deca će to shvatiti. Znači, mi moramo tome da posvetimo svi vreme i da pomognemo i roditeljima da na pravi način tome pristupe, tako da od škole se zahteva da pogotovo sa prvacima koji su impulsivni, oni kad vide drugara, ma nema, oni se zagrle. Hoće njima da objasni da ne krene u zagrljaj prijatelja. Ja gledam u parku, posmatram decu i roditelja i sad neki roditelji, ne prilazi korona, ova druga dete gleda, kaže, nije, ja sam jasna, ona nije ni shvatila šta je to korona i mislila da je to ime, što znači da deca apsolutno ne mogu to da pojme. Mi smo ti koji su odgovorni da posvete tome vreme, da kroz igru, pa da uzmete loptu pa se dobacujete sa decom, pa neka lopta bude taj virus, kako ćemo se sklonimo, koja je to distanca do koje ne može da se dobaci. U nedelju dana ozbiljnog rada na toj temi ja verujem da prvacima možemo na vrlo kreativan i zanimljiv način da pristupimo tako da oni nauče kako treba da se ponašaju, a ne samo zabranama. Jer dete zabranu doživi kao atak na sebe, ulazi u otpor i onda jednostavno krši tu zabranu. A koliko je sad deci teže pod ovakvim okolnostima da nastave ili da započnu, ako je reč o prvacima, školovanje? Dakle, da li to može zaista da ostavi neke posledice po njih? Pa sve zavisi od nas. Znate, deca uvek stres dožive onoliko koliko ga dožive odrasli. Ako roditelji su pod stresom zbog maski, onda će i deca biti pod stresom. Ako učitelji počnu da kukaju, mi sad moramo ovo, moramo ono. Znate, taj negativni govor koji deca čuju, strašno šta nam ovi rade, mi sad moramo ovo. I znate, onda i deca dožive to kao jedan atak. Međutim, ako mi pristupimo vrlo na jedan opušten način, sa pozitivnim, znate, ovo je jedan izazov.
Možete ga doživite kao problem, možete ga doživite kao izazov. Sad sve zavisi kako ćete mu pristupiti. Možda bude jedan izazov za našu kreativnost, naše sposobnosti, tako da ovome pristupimo na taj način da taj izazov prevaziđemo. A što je s ovim starijim generacijama? Dakle, oni jesu buntovni već sami po sebi i čula sam u poslednje vreme, pošto su mnoga odeljenja, da kažemo, cepana na pola da bi se taj određeni broj đaka mogao ostvariti u jednom odeljenju zbog baš ove distance fizičke o kojoj govorimo. I bilo je dosta njih koji su govorili nisam sa najboljom prijateljicom u toj grupi, šta sad radim, da me prebace, da me premeste, kako to na njih utiče? Znate, da, to jeste malo teže, jer oni jesu sad u nekoj fazi kad imaju svoje mišljenje, svoju volju i zahtevaju da bude onako kako su oni to zamislili. To zahteva od učitelja, to jest njihovih nastavnika takođe, da se tome posvete i da sa njima o tome razgovaraju i da im objasne na jedan isto jednostavan način zašto to mora da bude tako i da oni moraju toga da se pridržavaju i da ta maska treba da postane deo njihovog imidža, da se sve to napravi kao jedna zanimljivost. Znate, pa zašto ne bi napravili takmičenje u oslikavanju masaka? To će deci biti privlačno. Ko će da najbolje oslika masku i na taj način i adolescentima na kreativan način pristupite, jer njima ne možete da zabranite. Čim kažete nemoj, oni će baš namerno. Znači, nemojte to ni da pokušavate, jer je to samo suludo trošenje energije. Probajte da napravite njih kao partnere u celoj priči. Radionice o tome, šta mislite vi o ovome? Kako vam ovo izgleda? Kako se osjećate u celoj ovoj priči? Šta vas ovde ugrožava? Šta biste najviše želeli? Ne košta nas puno vremena da ih čujemo, a oni kad osete da smo ih čuli i uvažili, onda nas i ispoštuju. Ali ako im samo stavimo zabrane, onda će lepo da nam pokažu kako smo nemoćni da ih nateramo da urade ono što smo mi zamislili da treba. Nadamo se da će sa što manje, da kažemo, trauma proći sve ovo i hvala vam novim savjetima što ste podelili ovoga jutra sa nama i za najmlađe, bogami i za srednjoškolce. Nekako njih uvek kao ostavimo na kraju, ali hvala vam mnogo. Hvala. Hvala vam. Evo, dakle, pričamo o tome kako se ponašati u školi, kako vrtići.